I ponos imaju ljudi srpski borazer, ali danas ćemo igrati. Minecraft, preživljavanje, slava je ova budala ovdje. Da, Nemoj ići da failuješ. neću da failam. Već bilo i 3 fail recordinga zbog ovog pasirata. Da, Znači, Ajde. krenut ćemo sad... preživljavanje. Zato... Ovo Ona- preživljavanje što je ova budala ovdje ispacio, to ne gledajte, to... Ona 2 klipa što sam izbacio, prvi i drugi deo, to je bio... Snimao sam ja jutros i danas kad sam htio opet da snimim epizodu za sutra, nije više htjelo da radi. Puro ptiro se seljiv. A ne znam, nešto mu se sjebalo je... Htjela sam s ubijem, ali nema veze. Ajde, sve ćemo iz početka, sad je ovo preživljavanje u dvoje, znači ja i Drakuljice. Gdje si bre? Eto me! Znači, Evo idem ja ovo drvo tamo da cepam. on će sada snima zato što ima bolji kompjuter, prva 3 klipa, to sam ja sve snimio, ali pošto ima mnogo lošiji kompjuter od njega, zato je toliko lagovalo. Snimio sam jedan Zulin klip danas, ali nije ispao dobro zbog lagovanja, jer nemam dovoljno jak kompjuter da snimam i zato mi se to pojavljivo. Pa da. Ali izvinite, ali sad će on stalno da snima, tako bit će bolje mnogo. Neće da laga. Neće to lago tog. Ma nikako. Sad ću da napravim crafting table, brate. Ima da ide ko X razlance FPS. Pa ona ima 500 FPS, brate. Šta ćeš bre ti kod mene jebute? A da postavim crafting table? Nemoj ti kod mene. Eto stik. Gle bre svinja idu u mene jebe. Evo ja sam napravio jedan sword, napravit ćemo... Stani, nemoj da praviš pik! Što? Pa da iskopam ja kamen pa sam napravio već pik. Ajde napravi meni. Dobro. A ovdje u ovu verziju se mnogo brzo troši hrana. Znam. Tako da idi ubijaj krave. I svinje. Dobro. Ali uvijek ostavi po 2, znaš, da bi imali da razmnožavamo. Ma je ovo ubija sve žive krave bre. Ej, me zezaš da sam odmah našu peć? A nije, ovo je samo voda, ne. Znaš, Pa ako mi daš u peći sutra dan bi ti došao i ubio bi te. Lele šta laga server. malo zabu. Evo, ubi kravu. Krava. Jadna pored tebe. Ja imam 6 od krave, mislim 20 od krave i 6 od svinje. Super. I jabuku. A bre crkava leti, jebem ga ja. Mislim njemu, pošto... Mi se izvinjavamo što laguje ovoliko server. Nije tebi je lagao, tebi. A nije tebi? Nije meni, pa meni krave nisu zabagovale. Dođi, desi. Eto ja tu ubio krave. Pa desi da dođeš ovdje na majnanu. Brate, ja imam 3 batke. Ajde doći ću kod tebe. Daš kod ova drva tamo, kod prvo drvo koji, evo. Vidim te. Imam Optify, znaš kako dobro. Dođi vamo. Ajde vrati brže da ispečemo ovo. Ajde. Ajde. Stani negdje da je ono, ovdje je super mjesto. Ajde brže. Stani da, drži ovo. Daj mi crafting, ne bre, kako se zove, pečnicu. Stani, drži da iskopam kamen. Ajde. Ja imam jednu od krave i 4 Ne svinje. bro, ja sam stavio drvo umjesto crafting table. Kolu sam našao, super, dođi da ga iskopaš. Dođi da iskopaš kol, ja ću da
Da, imam ja i moj kanal, zove se Ninja Gamer. Aga. On tu redovno live streama, nekad ću i ja da se pojavim tu u neki live stream. Čisto da se reklamira. Pošto što ja imam 84 suba. A i stavi gore da se peče, evo ti moje meso. Drži ovo, drži ovo, drži ovo. Sap, ja ću da iskopam da je ostavim kup. Pa ko je napravio pečicu jebote? Ja? Kad bre? Pa kad sam izašao gore. Evo, stavio se da se peče. Da pravim točaj malo, da mogu da kopam na dole. Kako bolje. Ja se nadam da će biti bolje kad on snima, jer ima jači kompjuter od mene i bolje kod njega. Meni ide u 60 FPS-a sad. Pa dobro, meni išlo 30 i nešto. Ako čujete nekog u pozadini, ja se izvinjavam. To je moj brat. Znaš, kod mene na prvu epizodu vrate ovo kad je podrigo jebote. Ali dobro, ajde. Ajde. Sević od čovjeka. Sević. Meni ide ovako 100 FPS, ali kad snimam ide mi negdje 30, ne ide ni toliko, nešto slabo ide. Ja igram sad na 3 čanka. Ne znam ja na koliko igram, nešto malo posto. Particles neću da stavim sve, stavit ću ovako. Meni su svi... Pa meni uključi jebote VSUNK. Što? Da isključim? Pa ne znam. Ajde, isključit ću. Vrate šta sad lepše ide. A možda i meni uključiti, da ću vidjeti. Ali ne znam da li će da laga kad uključim ovo. Ne znam. Meni je uključen VBOS. Dođi vamo. Stani. Čekaj, evo ja ću da pojedem... Dođi da ti dam hrane. Stani da povećam brightness. Dobro bre, neću da... pećina, ravin! Ne seri! Da, eto ti hrane. I mineshaft, i iron i sve živo. Au, čekaj, ja idem da uzem ovaj pečicu i... Gledaj šta ima ovdje. Čekaj, nemoj da ideš bez mene. Neću, pravim samo most. A brate, kako sreći imaš? Gledaj šta ima ovdje, ali veliki je level, ne znam dole koji je. Da zavirim da li ima neki dijamant. Ne, verujem da ima. Nema. Ima mineshaft tu i 100% ima. Nego će rast... Zna, pa ovdje je mrtvo. Hop. I hop. Ej, koliko irona ima, brate, sad ću da iskopam. Čekaj mene, pa sam ti rekao da ne ideš bez mene? Ne, nisam dole, ovdje gore da ima, gdje sam most napravio. Jebote. What the fuck? Da, gle ovdje šta ima. Gle ovdje ti. What the fuck? Stani, mora da zatvorimo ovdje dok se ne obezbedimo lepo da idemo dole. 2 creepera jebote. Ba zato ti kažem, beži dole. Čekaj, moram da isključim auto jump. Isključit će, odeš. Samo ga vidiš kod creepera. Eto ti, ovdje ćemo da napravimo ovdje kao... ovako. Ovo kuća naša. Da. Pa može da bude, brate, ovdje može da bude. Stvarno. Ovdje da, ej, Dejo. Ovdje da možemo da napravimo stepenice. Pa da, ovdje. Nemoj da mi gurneš. Neću. Pa mogu sad da napravimo. Daj mi iron ore. Drži. Stani da napravim dole stepenice. I da pokupim taman na iron. Tako. Brate, ti si profesionalac. Ako mi ode pik...
Ne, to pogrešio sam. Imam wood. Gdje mi posluži. Znaš što imam ja? Šta? Vidi me. Stani da iskopam, Gledaj mogu me, da samo pazi, creeper, Stani da creeper! se zaštitim. Gdje je bre creeper? Pao dole. Dobro. Stavi baklju jebote. Pa ne snimam ja, brate, koliko snimam, sad ja vidim koliko snimam da ne... Će spojiš 2 klipa, pa nešto. Pa da. 10:38. Kreni Pošto što ponovo. bi snimao sa Kreni ponovo snimanje. Ponovo? Da, pa nije, koliko ti traje, koliko možda snimaš? 10 minuta jebote. Creeper! Creeper! Ajde. Aj, opet ću da upalim i opet da ugasim. Znači sad ću da upalim ljudi i opet da upalim, znate.